dobrodošli su svima, svim našim učenicima, našim kolegama i našim dragim bivšim kolegama koji su danas penzioneri, koji se uvek rado odazivaju događajima koji su vezani za našu školu. Danas se, nažalost, proslava obeležavanja i dana škole poklapa sa velikim postom, sa pripremom i velikim stradanjem Isusa Hrista i u skladu sa tim mi ćemo sve ostale aktivnosti koje su vesele i koje predstavljaju našu školu, sve ono što znamo i umemo, pomeriti za naredne dane. Danas smo došli da, eto, svečano položimo cveće na grob i heroine koja je obeležila jedno vreme Radmila Šišković, mlade, ambiciozne devojke, idealiste, koja je, nažalost, vrlo rano izgubila svoj život i ime nosi naša škola. Tako da, samo da vas obavestim da sve aktivnosti pomeramo za 24. april, kada se naši učenici vraćaju sa prolećnog raspusta obeležavanja vaskršnjih praznika. I tada smo planirali i sportska takmičenja i druženja sa decom iz vrtića, a 28. u gradskom pozorištu predstavit će se naši učenici sa pozorišnom predstavom, pa bi bilo lepo da svi roditelji koji imaju vremena i koji žele da vide šta naša deca znaju, nađu vremena da dođu u periodu ili od 10 ili od 12 časa, imamo znači dve predstave za taj dan, za mlađe i starije učenike. 29. je kviz, njega realizuju učenici starijih razreda od 5. do 8. Takođe pozivamo sve koji mogu da nam se pridruže. A 30. jeste svečano obeležavanje dana škole, kada imamo poseban program predviđen za taj dan i planirano druženje od 10 časova. Imamo izložbu i kebane i maketarskog stvaralaštva učenika naše škole, kao izložbe likovnih radova i sve ono što smo mi radili od početka školske godine. Takođe, u holu pozorišta, našeg gradskog pozorišta, moći ćete da pogledate izložbu likovnih radova učenika naše škole, kao i u svim holovima u našoj školi. Imaćemo 29. takođe posetu, bit će to vršnjaški tim za borbu protiv nasilja iz škole Izazalje, koja je takođe u projektu Škole bez nasilja. Unapred se radujem druženju sa vama, nadam se da ćete i vi uživati tih dana i da ćemo na najlepši mogući način obeležiti taj praznik. A sada vas molim da samo minutom ćutanja odamo počast Radmili Šišković. Hvala na pažnji i vidimo se.